I u društvu kada sam sa Acom, sa njom i nemam pojma... Jelenom, bla bla bla. Ja kažem, mislim da mi je tam, mislim da mi je Stanija skroz okej. Okay. I ona to kaže. I ona to kaže da si okej. Okay. Ali postoji nešto kod nje što je smeta. Ulezi tebe. To ne mogu da rešim ni ja, ni Jelena, ni Kurta, ni Murta, to možete samo vam dvoje. A dobro znaš da je u reality, što ona god da kaže, to će izaći javno, što god ti da kaže, to će izaći javno. Da budemo izašli, neke mi je to gubo. Kad budemo izašli, bit će sve ok, neko ovdje, neka nam je Bogu pomoći. Između mene i tebe će uvijek biti okej. Okay. Zato što ja zaista mislim da ti je okej, okay, devojka. Mislim, zaista si prelepa i prelepa. A mene nervira ako ti budeš ceo reality čutao. Ni jedan stav, ni jedno mišljenje da izneseš. A koji stav? Ja ne razumijem što se očekuje od mene ja da kažem. Malo da si pravičan da kažeš ej ti ovo, ti si ovakav ili ne, ili kažeš ja mislim to i to. Ne. Ja njoj kažem, ja mislim da je Stanija okej. Okay. Ona kaže, ja mislim da Stanija nije okej. Okay. I onda ona dođe u sukob sa tobom. Ne misli ona nešto... Boga pita i koliko loše o tebi. Ali, znaš što je najviše pogodilo? Evo sad ću ga. Sedili smo tamo na klupi. I, da smo pričali. Da, i onda sam ja tebi rekao, Stanija, šta misliš? Da li je ono okej, okay, što je rekla balerina Stanija Manja? Ključni moment. I onda si rekao, pa da, kao, Sofija Stanije, to je nju, tako, ja nju mnogo dobro znam. Ja sam osjetio to, pre nego što ona to rekla. I ona je rekla, a šta se tripuješ, da sam ja tvoja kopija i tako je to krenulo. I ona je tebe shvatila tako kao da ti misliš o sebi da si ovdje, a svi ostali da su ovdje. Preška. Preška. Ja sam samo to zaključila Stanija Manija, kao Stanija pa Manija, kao Stanija Manija. Ne, ta kretenka je zaista mislila da je... Mislim, o toj osobi, mislim, ona je pogubljena osoba, nebitno. Ali, to ću ti kažem. Da je Tamara, pre nego što je ušla u reality, bila, imala mišljenje o tebi. Ok, Stanija, cool. Kad je ušla Stanija, cool. A do tog trenutka kad ti rekla da ti misliš da je ona tvoja kopija. Ona je tako to shvatila. Kako ti rekla. I isto ona kretenka balerina. Kad je rekla to, kao Stanija Manija. Kad je ona rekla Stanija Manija. Evo, sad će ovo da skoči. Posle 2 sekunde. Što ti misliš Stanija Manija, kao ja sam. Sve je moglo mnogo drugačije da ispadne, da. A što su... I rekao sam u intervju, nikada ništa negativno nisam pomislio, a kamoli rekao sebi, nikada. I pre tog mog bivšeg druga, i za vreme vaše veze, i
sada. Nikada. Zaista. Ja zaista mi se otkipu devojke. Majke moj. Ja nikad ništa. Stajem ovdje u realitiju. Kad je bilo to suđenje, rekla sam da si ispok kukavice, jer si ipak trebao ti Tamaru. Sam da ustaneš, kažeš, aj smiri se. A onda mi nastavi dalje. Ali ja znam nju. Ja znam nju. Nego se kroz čutiš priča da ne podržavaš. Ne, ali ja znam. Ja dobro znam. Ne. Anabela? Ja dobro... Ne! Ono što ja mislim, ja ću tebi reći lišće. Ono što ona misli o tebe, ono ću tebi reći. To što ću ja njoj reći, e, nemoj stani je tako. O, dobre. Moje mišljenje je tako da... Ja znam dobro, Tamara. Vjerujem. I ono što ja mislim je da si ti dovoljno inteligenta da se izboriš sa Tamarom. Anabela i ne. Da se borim, ja vas sam ne mogu, ok, vidim, ne možete, ok, ajde, skoni. Ja sam se borila, bilo čega. Sam shvatila, Tanja Manija kao Tanja je to pije, tako nešto. Ne znam sam ja rekao, nego shvatila sam kao Tanja Manija. Tanja je ostale prezajte. Ne, što se tiče moje podrške, vezano za Tamaru. Šta piš njoj ili šta piš nekom drugom? Da sam ja u igri. Ja? Šta piš sebi da dam ili njoj ja bi i sebi dao šta piš? Znači, Tamara je zaista meni... mnogo volim, ne bi to volim. Ali što se tebe tiče, nikada ništa negativno. Niti pomislio, niti mislim, niti ću misliti o tebi. Zaista, majke moje, ništa neću loše reći o tebi. Nikada. Zato što je to zaista tako. I sad ga mi kaže neko, kao, a šta misliš kako je Stanija riba? Ja rekao, super je riba. Šta ti misliš o njoj? Ja rekao, ona je sasvim okej. Okay. Šta ti misliš, šta ona misli o tebi? Rekla sam da si kukavički postupio. Iako nisam digla, ja sam rekla. Dobro, okej. Okay. Jer sam očekivala sam da ustaneš, kažeš tamo, raj smiri se, pusti ženu na miru, a mi nije možda je znala ne, pa se uplašila. Ne, ja u svakom slučaju, ne, ona je među prvima potpisala te ugovore. Pa da, ali posle možda kad je čula ko još se uvijek. Ma šta je ona bre čula, ko je ona bre, sti bre normalna, ko je bre ta osoba? Poslednjih par dana je odustala. Ali ko je ona, ne. Ne znaš neke, ne znaš nešto što se desilo, ne mogu zapisati. Ali, ko je ona? Ko je ona pre mene? Ko je ona? Niko. I onda sam je digova. I ta ista me je ovako zakupala. Marketing. Dela marketing. Da. I dobila ga je. Šta je dobila? Modricu dobila sve naslovne strane. Svi je gledaju kao kretena, bro. Svi je gledaju kao kretena poslednje. Je li ispala žrtva? Nije. Nije ispala to žrtva. Ta ista žrtva se posle 20 dana slikao u kafani kao kao sa modricom ovako. Posle 10 dana u bazenu gola. Ona želi da bude ti. Jako je... Stanija manija to. Jako te je pljuvala. Ceo život te je pljuvala. I ona je posle svega se slikala sa tobom. Znaš, to su ti rekao ona u kafani. Znam. Ja zaista ne mislim ništa loše o tebi. Ja, ti šta nija, god da... Nija, ne, odde, zaista, ja kažem, šta god da kažeš, šta god, znaš. Ali mi samo nervira ovdje dok smo u reality. Samo da odsetim od tebe malo, da odsetim... Ne, ja znam. Ja znam da to... Totalno ti ne... Nema leka, veruj mi. Šta god Tamara misli, ona će to ti kaži. Ja znam to. Ona je baš zato moja najbolja drugarica. Zato što znam. Ona će reći protiv mene. Ona je sina će reći protiv mene. Evo, bili smo Anabela, ona, ja... Ona, Aca i ja, i ona je rekla meni, znaš šta, pogrešio si to s Anabelom, to što je bilo nešto preko. Ona je zaista takva. Ono što misli, to ću ja ti kažem. Da. Znaš, ne vredi. Ali ja volim da su mi takvi ljudi najbolji prijatelji, zato što ja kad pogrešim, hoće da mi kaže, alo bre kreteno, pogrešio si. A ne kao, e ti si moj najbolji drug, zato si ti u pravu, znaš.
I meni je mnogo bilo smešno što je ona ušla u reality gdje se radi. Znaš, to sam i njoj rekao. Uglavnom, ovih poslednjih dana, eto, od tog Stanija Manija, osjetilo se i ona i Jelena da su onako, a ti ja sam se stalno sa njima i onda sam i ja malo. Ja nikad nisam. A Anabela povređena, znači ide treća za Dobra, Anabela je... Neću ako me da biti. Ali, što se mene i tebe tiče, Nikada! I šta god ti daj... Ti meni ništa loše nisi uradio da bi ja rekla, e, Vlada je takav jer mi uradio to i to. Ne, nego sam samo očekivala da vidim s tvoje strane neku reakciju, neki stav, neko... Da, ko što ta Tamara ima stav? Ispadne da li je pravična ili nije i to od tebe, da kažeš ja mislim ne, ali čekaj. I na sve neutralan čutiš, a kad se negativno dešava, a ti čutiš, onda ispadne da podržavaš. A čekaj, je li Anabela isto nju napala? Isto si... Ja ne znam da si njoj nešto negativno rekla. Da li sam ja tada rekao, e, nemojte nam napadati Tamaru? Ne. Ja sam i tada čutao, i tada sam bio neutralan. Ne, ova ju je prvo nagazila, Anabela je krenula nisko. Ja sam čak rekla ova što je njoj rekla da je bivša nečija žena, nije ništa u poređenju. Ne, Anabela je budala zato što je krenula da brani ovu malu, mislim, ono, bez veze priča. Ali ta mala koja je dobila sve te uvrede od strane Tamare je zaslužila to. I to će biti velika lekcija, da ne bude štekara u životu. Ta Tamara joj je tražila... To je bilo smiješno. Naravno da je bilo smiješno. Naravno da je bilo smiješno. Ona je imala ulje za sunčanje. Ova je nije dala, jebote. E, ulje za sunčanje. Nećeš da daš ulje za sunčanje. E, sad ću ti jebe mati. I treba tako. Da ne bi u životu bila štekara. Uje bre štekara, crni cigarin da mi traži nešto, dao bi mu jebote. Da, i ta ista mala meni kaže, a šta je meni ta Tamara njoj da dam? Pa šta treba da ti bude sestra da bi joj dala ulje za sunčanje? Nemo me zajebavati. A dobro, ne kretam kao. Ne, to mi je bilo smiješno. Crna majica, beli brus, ali Anabele mi je bilo žao, znaš. Udarila ono kao ti si majka, tvoja deca, ovo ono, Anabela si išla okolo, tresla, u suštini je bila dobra je bre. Nije kvarna, nije motivna. Anabela je ušla u priču sa Tamarom i ovo malo. Jesi ušla? E, sad ću i tebi da jebe mater. I dodatna priča je što je Anabela u nekom sukobu sa mnom. Ja stvarno nisam toj ženi mogao... Pa možda sam joj objasnio sinoć, a možda i nisam. Nemam pojma. Da ja zaista nikad ništa nisam pomislio ružno o toj Anabeli. Možda je to shvatila, možda nije. Ja i dalje mislim da nije, ali nebitno. Tu smo kao nešto završili tu priču. Ali jebi ga. I to je neka pomešana priča. A upravo si ti, znaš, Anabela je tražila od mene zaštitu i onda sam ja rekla, okej, bit ću tu s tebe, daći ti zaštitu, dobra si, bre, emotivna. Onda ona kaže, ne treba mi zaštita. Drugo, nisi ti meni ništa loše uradio da bi ja bilo šta išla i govorila protiv tebe ili nešto. Nemam, ništa mi je loše, nisi zgrešio. Ja stvarno i dalje mislim da si dobar, fin, kulturan dečko, nikad ništa loše. Jedino što sam očekivala od tebe, neku vrstu reakcije u reality. Ali ja znam. Ti si toliko ono, čutiš, anoniman, ne anoniman, neutralan. Ja kažem, kako? Zato što znam sa kim dolaziš u sukobu. Ja, da sam rekao Tamari, ne, nemoj, Stanija je okej, okay, bla, bla, bla. Ona bi rekla, hvala bre, to je moje mišljenje, pusti ti, šta ti misliš, kao, to je moje mišljenje, ja ću to da kažem. Ona je takva, ne možeš da utičeš na nju. Ona je meni kaže, pa ona je meni sinoć, ona je sinoć bila na strani Anabele, protiv mene. Ja sam nešto napisao na nekom statusu, nešto za nekog kretena, nešto se je sarađivao sa Anabelom, zove se Knele, nešto neko. Ja sam napravio sprdnju od njegovog imena, bla, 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 na statusu i onda se ova Anabela našla uvređena, bla, bla, bla. I onda je Tamara razmislila, aha, ja. I onda mi je rekla, aha, evo ovako, ja mislim da si ti, Vlado, pogrešio, zato što nisi stao na Anabelinu stranu, jer je ipak to Anabelina pesma i bla, bla, bla.
Dakle, da. Nisam ja imao nikakvu... Ko što ja kažem?